Zdravo svima, u ovih par klipova ćemo proći vežbu iz Worda. Pre nego što krenemo, želim samo vam kažem da mi je drago kada čujem kolika je bila prolaznost na testu iz Excela. Stvarno, dosta vas mi se javilo da mi se zahvali za klipove. I eto, da mi javi da broj nekih poena koji je bio uglavnom 100, tako da eto, drago mi je da vam je pomoglo. I odlučio sam da napravim klipovi vezane za Word. Znači, rekao sam kad sam pravio klipove za Excel da je Word teži, ali teži je po pitanju obima stvari, nije tehnički teži, samo eto, ima dosta nekih elemenata, ali svakako i to ćemo proći, tako da vam neće vam biti teško. Znači idemo standardno, skinete i ekstraktujete i dobit ćete ovako dva fajla. Jedan je neobrađeni tekst, jedan obrađeni. I da, znači isto ova serija vezano za Word će biti podeljena u neke celine, čisto da bude preglednije i da možete lakše da se snalazite. S tim da ovde nemamo je prvi zadatak, drugi zadatak, znači da nisu uslovi neki podeljeni po zadacima, već onako gledat ću je da ja to podelim u neke smislene celine. Da, znači na testu dobit ćete ovako jedan Word file neobrađenog teksta i drugi file će vam biti PDF file. Ako bi vam dali jednostavno u Wordu, možete sačuvati kao vaš, ili sa druge strane da vidite šta su oni radili, pa isto to i vi da uradite. Vidjet ćete zašto, recimo i kod sekcija ćete moći da vidite, dok u PDF failu ne možete to da vidite. Tako da eto, zato se dobija u ovom PDF failu. Prva stvar koju je potrebno uraditi, znači kada dobijete bilo koji Word file, je da odredite veličinu papira. On je ovde, da kažem, automatski stavljen na ovo pismo, ali u 99% slučajeva, mislim, radite na A4, osim ako nije rečeno drugačije. Tako da prvo što radite je namestite veličinu papira, jer recimo da odredite vi da vam je veličina papira ovo pismo i sada ako odredite sve i vi na kraju tek sredite papir, vam će se sve opet poremetiti, tako da morat ćete sve iz početka. Druga stvar je isto stavite ja mislim da su normalne margine kao standardne, tako da, ali obično oni naznače koje da stavite, tako da eto, to su kao neke osnovne stvari, znači veličina papira i margine koje se prvo rade. Sad, znači na ovom prvom klipu ćemo odraditi ovo naslovnu stranu, a već za ostale o tom potom. Znači ovo je naslovna strana, nju odrađujemo, znači stavimo kursor ovde i idemo insert kartica, idemo ovde pages, znači to će već izgledati ovako, ali čisto pošto je umanjeno onda ovako, sabijeno. Znači idemo ovde cover page ili naslovna strana i pošto smo mi, to jest ja imam ovu 16-icu, tako da nemam iste template-ove, odnosno ove presetove, kako god, pa nemam koji su oni koristili, oni su ovo pravili na 7-ici, tako da drugačije od verzije do verzije, tako da eto, možemo uzmemo neki približni, ali u suštini vi ćete dobiti onaj koji ima, koji je već ugrađen u 2007-ici. Evo recimo, ne znam, taj da odredimo, znači evo vidite ovdje oni imaju 2012, isto su dobili ovako i ništa, samo odredite, možete staviti today i on će napiše godinu. Znači jednostavno samo spustite ovdje, napišete datum koji vam već traže i to je to. Znači jednostavno ispisat će vam samo godinu. Ovo je naslov dokumenta, evo imamo ovdje, znači možemo jednostavno samo da iskopiramo. Dobro, sad samo da imamo znači koji je font i 36 Arial, dobro. 6 Arial, ok. Što možemo centrirati. Dobro, mislim, ja sad malo više sređujem, ali u suštini već će vam biti unapred sređeno zato što je takva naslovna strana. I dok ovo je kao podnaslov, ništa, znači samo da kopiramo. Okay. Dobro, ovo je sad već bold,
kako već. Dobro, i ništa, ovo možemo da obrišemo. I eto, to je to. Dobro, sad ovo recimo ove zagrade obojiti zeleno, ali to je to što se tiče naslovne strane.